Hej, gde svi žure? Počelo je prolećno izvlačenje nagradne igre. Uzmi račun i pobedi. Požuri i ti. Svi koji su poslali 10 fiskalnih računa ili 10 slipova od najmanje 100 dinara, večeras mogu da osvoje automobil Fiat 500L ili stan u Beogradu. Jer svi dobijaju kada siva ekonomija gubi. Budi odgovoran, uzmi račun i pobedi. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u četvrti godišnji ciklus nagradne igre Uzmi račun i pobedi 2021 i prvo prolećno izvlačenje nagrada. Dobroveče svima i sa moje strane. Sve je spremno za još jedan krug borbe protiv sive ekonomije pre svega. A zahvaljujući vašem doprinosu ovoj borbi, obezbeđeno je više novca za zdravstvo, školstvo, socijalna davanja i sačuvana su mnoga radna mesta tokom pandemije. Želimo ovoga puta da oborimo sve rekorde, tako da je spreman novi nagradni fond, najveći do sada, i on iznosi 2,7 miliona evra. Wow, da. Zaista. Da. E, ima mesta za još jedno wow. S obzirom da se oko nas trenutno nalazi 1.277.000, odnosno 277.607 koverti, izvinite, znači ovo je impresivno zaista. I s obzirom na ovaj 1.277.607 koverti, ja verujem da će ovaj ciklus biti najuspešniji do sada, budući da smo tek na početku. Što će reći, već smo u startu milioneri. Možeš tako se kaži. E sad, ona pravila koja je vrlo bitno da saznate ukoliko do sada to niste učinili. Potrebno je da nam pošaljete 10 računa ili 10 slipova i 10 fiskalnih, bilo kako. Nemojte ih mešati. Stavite ih u kovertu. Naravno, svaki taj račun, najmanji iznos je 100 dinara. I ono što je vrlo bitno, ne smiju biti stariji od 1. aprila. Što bi narodski rečeno, od 1. aprila pa na ovamo moraju da budu ne pre toga. I još jedno podsjećanje, slipove dobijate svaki put kada plaćate bezgotovinski na mestima prodaje, bilo da provučete karticu ili mobilnim telefonom, i na taj način duplirate svoju šansu za dobitak. Šta to znači? Da se u jednoj koverti može naći 10 fiskalnih računa ili 10 slipova, a ono što je važno jeste da ih nikako ne mešate. Opet ću pokušati da budem autoritativan, jer su opet pravila. Ubacite to u kovertu, napišete adresu, uzmi račun i pobedi 2021. To je bitno. Ali još bitnija stvar, na poleđini koverte, tamo da se koverta otvara, zatvara, kako god želite, napišite čitko, vaše ime i prezime, adresu iz nekog ličnog dokumenta i nemojte zaboraviti, molim vas, ono najbitnije, broj, kontakt telefona. Mnogo smo vas podsjećali na to tokom protekle nagradne igre. Podsjećamo vas i sada da ne bi došlo do nekih problema, jer bez toga koverta nije validna. Ali dobro, pre nego što pređemo na izvlačenje nagrade večeras, predlažem da pogledamo kako je protekao prethodni ciklus naše nagradne igre. Budi odgovoran, uzmi račun i pobedi. Vlada Republike Srbije u saradnji sa NALED-om organizovala je krajem 2020. i početkom 2021. godine dva kruga nagradne igre Uzmi račun i pobedi, kao nastavak kampanje za jačanje poreske kulture. Cilj nagradne igre je podizanje svesti građana i privrede o značaju suzbijanja sive ekonomije i jačanje motivacije za poštovanje propisa, odnosno podsticanje građana da uzimaju fiskalne račune prilikom svake kupovine. Građani su tokom trajanja nagradne igre poslali milion koverata više u poređenju sa prethodnom nagradnom igrom koja je održana 2018. godine. Posebna pažnja je posvećena podsticanju bezgotovinskog plaćanja kao efikasnog mehanizma u borbi protiv sive ekonomije, ali i bezbednijeg i lakšeg načina kupovine. 92% koverata sadržalo je fiskalne račune, a samo 8% slipove. Kupovalo se u supermarketima, prodavnicama, apotekama itd. Nagradna igra organizovana je kroz dva kruga u ukupnom trajanju od 3,5 meseca. Ukupna vrednost nagradnog fonda za oba kruga nagradne igre iznosila je preko 2 miliona evra. Podeljeno je 12 stanova i 60 automobila. Po završetku nagradne igre Uzmi račun i pobedi, građani su istakli da ih je nagradna igra motivisala da traže fiskalne račune prilikom svake kupovine, ali i da su nagrade bile dodatna stimulacija. Budi odgovoran, uzmi račun i pobedi. I u ovom krugu naše nagradne igre sa nama je komisija koja će se pobrinuti da sve bude ispravno, da sve bude regularno, i ona je večeras u sledećem sastavu. Vladica Miloradović, Ministarstvo finansija, Poreska uprava. Aleksandar Stanojević, Narodna banka Srbije.
Dragoslav Glišović, Ministarstvo financija, Poreska uprava. Irena Raković, Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija. I predsjednica komisije Stanije Višekrana iz Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Dobroveče i vama, dragi naši. Milici, izvoli. Dobroveče ću poželiti gospođi Violeti Jovanović, izvršnoj direktorki NALED-a. Ona je večeras naša gošća. Gospođo Jovanović, uzimanje fiskalnih računa je uvek u modi, ali sad je u modi i sakupljanje fiskalnih računa i slanje na ovu našu adresu. Šta očekujete od ove nagradne igre? Dobroveče svima. Ova nagradna igra je pokazala da je kod nas siva ekonomija već godinama demode. I mi u NALED-u, pošto volimo da kažem da diktiramo moderne reformske trendove, smo posebno zadovoljni što smo podstakli državu da pokrene jednu ovako popularnu akciju koja je iz ciklusa u ciklus sve uspešnije, koja animira građane na veliki odziv. A govoreći ovim jezikom imunizacije u kojoj je Srbija lider, možemo također da povučemo jednu paralelu. Videli smo da je u prethodnoj nagradnoj igri pristigao jako velik broj računa od kojih se u naš budžet slilo oko 100 miliona evra od PDV-a, što znači da su građani svojim učešćem dali jednu veliku energetsku injekciju i državnom budžetu i privredi koja posluje legalno i plaća porez i time pokazali jako velik stepen fiskalne odgovornosti, na čemu im čestitamo i zaista su zavredili ovaj veći nagradni fond. S obzirom da smo ovaj ciklus počeli sa 1.300.000 koverti, skoro 1.300.000, nešto malo manje, ja mislim da će i ova igra biti izuzetno, izuzetno uspešna. Sigurno. Ali da vidimo da li je sve spremno za večerašnje izvlačenje, Slobodan. Da, i pre toga da podsjetim naše dragi gledalci i one koji učestvuju u nagradnoj igri, da još jedno vrlo važno pravilo, to je da je priređivač zadržava pravo da naknadno proveri ispravnost izvučenih koverata. Tačnije, da li glasa na maloletne osobe koje zabranjeno im je učešće u ovim igrama, da li su ih poslali zaposleni kod organizatora nagradne igre kojima je takođe zabranjeno učešće, kao i da provere ispravnost fiskalnih računa i slipova kod prodavca ili banke preko koje je obavljena kupovina. Još jednom, sada da proverimo da li je sve spremno, da poželim dobrodošlicu i Stani Višekrani, predsjednici komisije, da se obrati u ime komisije i da nam kaže da li je spremno za naše prvo izvlačenje. Dobroveče u ime komisije koja želi svim učesnicima večerašnjeg izvlačenja puno sreće i s obzirom da su ispunjeni svi uslovi, izvlačenje može da počne. Prema tome, spremamo se brzo, jer su nagrade brze. Se slažeš, Milice? Ja bih potrčala, ali ne mogu, malo je nezgodno. Dobro. Važno je da su koverte tu, da je sve spremno. I šta ćemo raditi sada na početku? Izlačimo 5 potencijalnih dobitnika automobila Fiat 500L. Dakle, 5 automobila će biti dodeljeno večeras. Imamo mi pomoć za to. A večeras će nam, dakle, u izvlačenju nagrada pomoći mlada, talentovana, predivna glumica Isidora Građanin. Dobroveče, Isidora, dobrodošli. Dobroveče, hvala vam. Imate čas da počnete ovu nagradnu igru i da dodelite sreću, pa Boga mi, značajnom broju ljudi. Mislim da ćete biti večeras omiljen lik u mnogim porodicama. I meni je zadovoljstvo što učestvujem u ovoj nagradnoj igri, jer zaista ne vidim nikakav lepši povod da budem na televiziji. Znate što su govorili Dani, vaši kolege koji su dolazili, uopšte naši gosti, oni su govorili da li bi mogo sve ove koverte duzem pa da onako donesem da svi dobiju nagradu. Međutim, to nije, bilo bi divno, to nije za sad moguće. I prvo, izlačimo 5 automobila. Prvo izlačimo automobil, dakle, potrebno nam je 5 potencijalnih dobitnika ove nagrade, dakle, 5 koverti. Na vama je da odaberete odakle ćete početi. Izvolite, dakle, podijelite vaše. Evo, ja neću da gledam. Da, nema gledanja i molim vas jednu kovertu samo da ostavite onako u rukama da bi bilo sve po pravilima, da ne bude više koverta. Dogovor. Gdje želite da krenete da vam pomognemo? Evo, ja mogu da krenem odavde. Izvolite. Može. Pomoć, zato što je sad bazen dubok, što bi rekao. Polako samo. Evo ga. Vodite računa. Znači, potencijalni dobitnici, jedna koverta nam treba za početak. Slobodan je rekao da budete pažljivi da izaberete jednu kovertu, jer se one često zalepe, ima ih mnogo. Tako da, evo, očekujemo, dakle, prvog dobitnika, brojat ćemo zajedno da ne dođe do greške. Evo, nisam, zaista nisam. Samo malo bliže, malo, tako, u redu je. Evo, to je, dakle, prvi potencijalni dobitnik. Idem u sledeći deo. Paži. Da podsjetim, ovo što sada ja pokazujem, jeste da zbog zaštite naših gledalaca i potrošača ne pokazujemo mobilne telefone. Nadam se da naša kamera ovo zabeležila. Ovo je prvi koverat koji predajem komisiji. Naravno, oni provere da li je sve unutra ispravno.
Isidora je već izvukla i drugog potencijalnog dobitnika. Dobro. Dok se bavi izvlačenjem treće koverte, ja ću podsjetiti da u prethodnom ciklusu 9 najodgovornijih lokalnih zajednica je osvojilo po 20.000 eura za lokalna ulaganja po izvoru građana. Samo sekund, sve je u redu, da. I ova sredstva su namenjena za opremanje i uređenje prostora i ustanova od javnog značaja, kao što su domovi zdravlja, škole, vrtići i parkovi. U toku je online glasanje za lokalne projekte putem sajta uzmiračun.rs. Pa pozivamo Vranjance. Tako je. Da, to je ta situacija. Znači, koliko još treba? Još jedna. Još jedna. Pozivamo Vranjance i građane ostalih pobedničkih opština da izaberu kako će iskoristiti svoju nagradu. Ovo je četvrta, je li tako? Ja mislim da jeste. Dobro. Dakle, šaljite svoje koverte. 10 fiskalnih računa se može naći u jednoj koverti. Kako god vi kažete. Ili 10 slipova. Vrednost na računima 100 dinara je minimalno i računi važe od 1. aprila. Pre koverte, mala pomoć prijatelja. Izvolite. Izabrala sam. Samo polako. Možete li? Mogu, mogu. To je dobro. Još da pokažemo ovog potencijalnog dobitnika. Samo malo dame, molim vas. Hvala. Idem na svoje mesto, vas dvoje ćete se snaći. Tako je. Ovo je znači peta koverta koju nosimo do komisije Isidora. Ja vas molim da mi se pridružite ovdje, izvolite. Hoću, hvala. Zauzmite svoje mjesto. Ukoliko bude bilo potrebe, vi ćete ponovo u ovaj naš bazen, kako mi to zovemo. Nadam se da ako bude bilo potrebe, nadam se da će biti sve koverte ispravljene, da će biti srećni dobitnici. E da. A sa nama je i dalje gospođa Violeta Jovanović, izvršna direktorka NALED-a. Evo, rekli smo na početku koliko je koverata u ovom našem bazenu. To praktično znači da u ovom trenutku imamo više od 10 miliona poslatih fiskalnih računa i slipova. Pa šta nam to praktično govori? Pa, brojke najbolje govore o tome koliko je ova nagradna igra uspešna. Ako pogledamo prethodni ciklus, to je stiglo oko 117 miliona računa, znači za milion više nego u ciklusu pre toga. Od tih računa njihova procenjena vrednost je oko 76 milijardi dinara. Prosečna vrednost pojedinačnog računa je bila oko 750 dinara. Uradili smo sve te analize, izračunali ovaj PDV koji je po tom osnovu uplaćen u budžet i tu možemo da budemo zaista jako zadovoljni odgovornošću koje su građani pokazali odzivom ovoj akciji. Ono što bi moralo bolje jeste broj slipova, odnosno potvrda o bezgotovinskom plaćanju. Njih je bilo samo 8% od ukupnih računa koji su stigli u prethodnom ciklusu, što znači da država treba da poradi na ovome, da zajedno promovišemo znači bezgotovinskog plaćanja, jer samo kada platimo karticom ili pametnim telefonom mi možemo da budemo potpuno sigurni da je taj trgovac evidentirao promet preko fiskalne kase i platio na njega porez. To je ono na što mi podsećamo svaki put. Dakle, svaki put kada plaćate bezgotovinski, praktično duplirate svoju šansu za dobitak. Evo, i videli smo zašto je to još važno. Je. Dok je Isidora izvlačila potencijalne dobitnike prvih nagrada, ja sam podsjetila na onaj nagradni fond od 20.000 eura, 9 opština je osvojilo taj nagradni fond. Pa sad nam recite o kojim je gradovima i opštinama reč, kako građani mogu da izaberu gde će se usmeriti sredstva iz tog nagradnog fonda. Da, u toku je upravo glasanje za najbolje projekte na tu temu i tu imamo neke stare znance, šampione koje nam se pojavljuju praktično u svakoj od prethodnih nagradnih igara. To su grad Vranje i gradska opština Savski Venac, sve čestitke za njih. A mi smo u tom takmičenju podelili opštine u tri kategorije prema veličini i broju stanovnika i tu imamo Dimitrovgrad, Blac i Srbobran u kategoriji najmanjih, imamo Vranje, Pančevo i Bačku Palanku u kategoriji najvećih. U kategoriji ovih srednjih imamo Vrbas, Kulu i još jednu opštinu. A one su sve nominovale po tri projekta, svaka pobednička opština, koji su objavljeni na sajtu Uzmi račun. Građani mogu da glasaju tako što će za svoju opštinu dodeliti praktično za svaki projekat 1, 2 ili 3 glasa. Glasanje je otvoreno 28. maja i tu građani mogu da odaberu projekat koji će iz tog fonda biti podržan. To su praktično birališta. Tako je. Dobro. Čini mi se da na primjeru ovog takmičenja zapravo možemo da razumemo, takmičenja o kome ste vi govorili, zapravo možemo da razumemo koliko je značajno da svaki put kada uzmemo taj fiskalni račun, mi u stvari doprinosimo kvalitetu života u našoj zajednici, u zajednici u kojoj živimo. Da, upravo tako. Ova nagradna igra sa gradovima i opštinama je najbolji
primer kako funkcioniše, koja je veza praktično između plaćanja poreza i kvaliteta života na lokalu, i to je ono na što stavlja akcenat i Ministarstvo državne uprave, koje je ključni institucionalni partner u ovom segmentu i koje je postaklo gradove da se odazovu i da ta sredstva usmere u one projekte koje najviše doprinose kvalitetu života na lokalu. To su, kao što ste pomenuli, ulaganja u obrazovne ustanove, vrtiće, u škole, u zdravstvene ustanove, u sportske terene, terene za rekreaciju, u trgove, u javnu rasvetu, sve ono što će učiniti građanima život na lokalu bolji. Ono što je bilo potrebno... Prosti, molite, ovde je moja nezahvalna uloga da prekidam tebi i gošću, ali... Ali imaš dobre vesti. Da, sve je u redu, sve koverte, Isidora je bila srećne ruke i svi su slušali pravila, obavestili se na sajtu uzmiračun.rs i pročitali u svim sredstvima informisanja zaista šta je potrebno. I moram ti reći, dve dame i tri gospodina će dobiti ove automobile. Možemo da kažemo ko? Hajde da čujemo kome reč, pa da čestitamo. E, da krenemo onda. Znači, ajmo prvo dame. Snežana Ilijevski, Beograd, ulica Danila Ilića, 10/16. Snežana, čestitamo na ovoj nagradi. To je onaj Fiat 500L. Mi smo ih krstili Crveni lepotani. Prema tome, u Beograd ide prvi Fiat iz Kragujevca. Čestitamo dalje i Oliveri Rakić, ulica Kralja Petra. To je sada Šabac. Tako je. I dole piše... Da, Šabac. Ima 15.000. Dobro, imamo i broj. Evo još jednom da pokažemo i drugog našeg dobitnika. To je dama. Čestitamo. Uz zdravlje da vozite ovaj automobil. Idemo dalje. Sad krećemo sa gospodom. Imamo dvojicu dobitnika iz Novog Sada. Vladimir Ognjanović, Bulevar, Mihajla Pupina, 28/4, 21.000, Novi Sad. Vlado, čestitamo na ovoj nagradi. Pre svega svaka čast za učešće u emisiji da suzbijemo sivu ekonomiju. Još jedan Fiat odlazi u Novi Sad kod gospodina Milorada Pekeza, Vase Ostojića, 66, Novi Sad. Prema tome, kad se budu delile one nagrade, Boga mi, Novosađani za sada su pokazali da su izuzetno odgovorni i poslali su veliki broj koverata, očigledno. I na kraju, Fiat još jednom idu u Beograd. Ljubenović, Miroslav, ulica, ja mislim da je ovo Mileševska, 38, ali znaće on već, prepoznaće svoj rukopis posla čovjek i dva broja telefona za svaki slučaj, svaka čast. Miroslave, čestitamo na ovoj nagradi. Eto, to je bilo od naših pet srećnih dobitnika za Fiat 500L. Evo i gospođa Jovanović, ja ćemo se pridružiti ovim čestitkama. Zaista dobro krenula nagradna igra. Svi su dobili svoje prve nagrade, odnosno prve nagrade su podeljene. Za sam kraj, samo da podsjetimo na novi nacionalni program za suzbijanje sive ekonomije. Priprema je u toku. Šta možemo da očekujemo, kako mi građani, tako i privreda? Da. Možemo da očekujemo, nadamo se, novi nacionalni program, jer ovaj istekao i jako je dobro odradio svoj deo posla. Tu je ispunjeno više od 60 mera. Sad nam treba jedan novi dokument da opet na jednom mestu popiše sve ključne mere koje država treba da preduzme da bismo se izborili sa različitim oblicima poslovanja u sivoj zoni, pre svega sa radom na crno i nelegalnom trgovinom. Tu imamo rešenja koje predlaže ova odgovorna privreda koju mi okupljamo, koja u državni budžet plaća više od 1 milijardu evra poreza godišnje. I nadamo se da tu možemo da računamo na široku političku podršku na svim nivoima, onu kako smo imali od 2014. godine tadašnjeg premijera. Tu vrstu podrške očekujemo sad i u resornim ministarstvima i više nekako odlučnosti i liderstva da nam ova godina ne bude propuštena za reforme. Sve su lepe vesti. Sve što ste rekli je dobro. Čini mi se da možemo da očekujemo fine stvari u doglednoj budućnosti. Lepo smo i krenuli ovu nagradnu igru. Da čestitamo još jednom prvim dobitnicima. Može? Svakako čestitamo svima i igramo do pobede. Tako je. I sad smo došli do onog dela emisije koji je praktično najuzbudljiviji jer sledi dodela stana. Ali pre toga da pogledamo gde će se to useliti, srećni dobitnici. Vama hvala na učešću u ovoj emisiji. Budi odgovoran, uzmi račun i pobedi. Nagradna igra Uzmi račun i pobedi pobeđuje polako sivu ekonomiju. Građani su savesno sakupljali račune, slali koverte, uživali u igri i računali na dobitke. Igra je igra. Sreća je bila na strani jednih, a sada u novom kolu smeši se ponovo svima. Biće dodeljeno 60 automobila Fiat 500. A kada su stanovi u pitanju, opet će biti šanse za sreću. A u brojkama to izgleda ovako. 16 stanova u Beogradu, 2 u Beogradu na vodi i 14 u Zemunskim kapijama.
a u Zemunskim Kapijama jedan jednosoban 46 kvadrata, dva dvosobna 48 do 51 kvadrata, sedam dvojiposobnih 64 do 78 kvadrata i četiri trosobna 70 do 80 kvadrata. Sasvim dovoljno da se razigrate i osvojite stan u Beogradu. Budi odgovoran, uzmi račun i pobedi. I bit će tako, a prvi stan koji ćemo izvlačiti u ovom ciklusu ima 80,5 kvadrata i čeka svog novog vlasnika u naselju Zemunske Kapije. Isidora, koji je žanr omiljeni? Thriller. Thriller, pa to. Ovo je drama više. Devojke, ja bih rekao da je ovo drama. Ovo je drama. I drama je. Garantujem. Mix. A ko bude dobio stan ima od večera si i novu omiljenu glumicu. Garantujem. To nema svetska zvezda pada u zaborav. Najveća svetska zvezda biće se dole građane. Upravo tako. Izvoli, izaberi. Ti si već bilo u ovim delima bazena. Izaberi samo gde želiš. Ja ne bih da zapostavljam ovaj bazen. Hoćeš tamo? Iza nas. Ja ću ti pomoći onda, pazi. Hvala ti. Vrlo je strmo tu. E, tako. Ali spremna si. Imam tremu, sad da vidim. Čekaj da se sklonimo, samo da se sve to vidi. Najkrupnija stvar moguće. Evo da vidim gde će da me privuče. Koliko si rekla, 80,5 kvadrata u Zemunskim Kapijama. Tako je, u Zemunskim Kapijama. Dakle, da ćemo vidjeti ko je potencijalni dobitnik ovog stana. Način na koji želiš da pokažeš tu kovertu da izvadiš je potpuno tvoj. Ja ću skroz da izvučem nekoga. I da kažemo da sve koverte ostaju i dalje u bazenu, bit će promešane i učestvuju dalje u nagradi. Tako je, tek smo počeli. E, dobro. Da ti pomognem. Tu je ruka. Možemo oboje. Može. Hvala vam. To će biti lakše u kasnijim ovim. E, da pokažemo potencijalnog dobitnika stana u Zemunskim Kapijama. Evo. Dok komisija ne proveri da je sve u redu, dame moje, ja ću ovo odneti do komisije, a vas dve... Da, nas već ćemo razgovarati o Isidorinoj karijeri, koja je zaista impozantna, budući da Isidor ima tek 25 godina, ali je mnogo uloga... 26. 26, dobro, ja sam smanjila, to je u redu. Mnogo je uloga u TV serijama, mnogo je uloga i na filmu, zaista su sva divna ostvarenja. Ako bi trebalo da počnem razgovor od neke serije, neka to bude serija Moja generacija Z iz 2019. godine, da se ona danas snima, kada već znamo i za generaciju Alfa, kako bi izgledala? Pa mislim da se, kako da kažem, sad nekako je delo da se generacije vrlo brzo menjaju. Dakle, da samim tim nekim napretkom tehnologije, kao da se i oni menjaju. Nekako kao da se svi rađaju sa nekim predznanjem o tehnologiji. Tako da generacija Z je to negde 2000 i kasnije. I... iz mog gledišta, ja sam 95. godište, jeste velika razlika. A sad, da li je sa nekim narednim generacijama, kolika će biti razlika generacije Z, vidjet ćemo. Kada je reč o tim razlikama, zaista su različite uloge i različite žanrovi u vašoj karijeri. Trebalo bi da vas vidimo u glavnoj ulozi u jednom filmu gde igrate negativan lik. Kada će se to dogoditi? Da, zapravo igram glavnu negativnu ulogu. Ja se nadam da će film biti gotov do kraja ove godine. Naravno, ako sve dozvoli što se tiče i mera i ove pandemije. Dakle, film je ključ. To je jedan thriller, misterija. I ja se nadam da ćemo imati priliku da gledamo u bioskopima do kraja godine. Ste opasni kao negativan lik. Pa i meni je vrlo interesantno bilo, da. Ali vidjet ćemo koliko sam opasna. Dobro, do tada gledamo s još nekim serijama Radio Televizije Srbije. Tako je. Tako je. Trebalo bi također krajem godine da bude druga sezona serije, ne Moja generacija, nego Junaci našeg doba. Tako je. Tako da, evo, to trenutno sada snimam, drugu sezonu i trebalo bi da bude sve lepo. Samo neka se tako i nastavi. Dobre vesti su tu, vidim posmehu. Drama je završena i kao što to uvek na filmu i seriji, televiziji, deluje uvijek i happy end na kraju većine slučajeva. Imamo sreću dobitnika, sve je u redu. Ova srca su očigledno pomogla, iako su iskopane iz velike dubine. Isidora, imat ćete čast da proglasite našeg prvog dobitnika stana u ovom nagradnom izvlačenju u ovoj sezoni. E sad samo da čujemo one naše bubnjeve, pa vi ćete pročitati ime, prezime i ko je dobio stan. Hvala. Ime je Irena Stanojević, jedna dama, što mi je vrlo drago. Vuka Karadžića, 63. To su Bačinci. Tako je. Bravo, čestitamo. Čestitamo. Čestitamo, Ireni, odlično. Od danas ste vlasnica stana u Zemunskim Kapijama. I taj stan ima više od 80 kvadrata. To je potpuno fantastično. Još jednom, Irena Stanojević, Vuka Karadžić, 63, 22.225 Bačinci. Čestitamo, Irena. I evo još jedna potvrda da je
ovo naša srećna dobitnica. Ona od večeras na zidu, u ovom novom stanu, kad se budu sela, držat će postanje Sidora građanin i ništa drugo. I prva kafa je sigurno tamo. Sidora, mnogo hvala na pomoći. Evo, zaista ste doneli mnogo radosti, mnogo sreće našim dobitnicima. Bilo je divno uživanje, bilo razgovarati sa vama. Meni je bilo zadovoljstvo. Takođe, zadovoljstvo je naše. Samo neka se ovako lepo nastave uloge i bit će sve u redu. Hvala mnogo. Na kraju ostaje da vas podsjetimo da uzimate vaše fiskalne račune, da ih šaljete na našu adresu Uzmi račun i pobedi 2021. Vrednost na fiskalnom računu minimalno treba da iznosi 100 dinara. Računi važe od 1. aprila i kad god ste u prilici, plaćajte bezgotovinski, zato što ćete dobijanjem slipova zapravo duplirati svoju šansu za dobitak. Ono što je važno jeste da se u jednoj koverti može naći ili 10 fiskalnih računa ili 10 slipova. Šaljite svoje koverte pa da se vidimo sledeće subote. I još jedno ponovimo, adresa, to je ime i prezime, adresa iz nekog dokumenta, obavezno kontakt telefon, ne zaboravite, tako se borimo protiv sive ekonomije. Ovo je tek početak, tek smo počeli, puno nagrada vas očekuje u ovom izvlačenju. Tako je. I sada hvala. Hvala još jednom. Čestitamo još jednom. I vidimo se sledeće dobitnicima, svi koji želite da pronađete neku informaciju, to je sajt uzmiračun.rs. Prijatno. Doviđenja. Hej, gde svi žure? Počelo je prolećno izvlačenje nagradne igre. Uzmi račun i pobedi. Požuri i ti. Svi koji su poslali 10 fiskalnih računa ili 10 slipova od najmanje 100 dinara, večeras mogu da osvoje automobil Fiat 500L ili stan u Beogradu. Jer svi dobijaju kada siva ekonomija gubi. Budi odgovoran, uzmi račun i pobedi.